Toni Wolf, životinje sa svih kontinenata. Brlog za zimu. Mali mrmot donosi svom dedi snop trave, gotovo veći od samog njega. Je li ovako dobro? Odlično, odgovara deda mrmot. Ali sada treba raširiti na suncu da bi se osušila. Ne možemo je ovako zelenu i vlažnu uneti u brlog. Stvorila bi plesan. Kako je divno valjuškati se na gomilama trave koja se suši. To je prava igra. Mali mrmot je tako uživao čitavog leta. Ali sada je vreme za ozbiljan posao. Zima se približava i pre nego što nastupi mraz, brzo valja dobro obložiti da bi poslužio kao mek i topao krevet za dug zimski san mrmota. Deda, šta je to zimski san? Pita mali mrmot. Da li to znači da ćemo nekoliko meseci prespavati bez buđenja? A kako ćemo se hraniti ako neprestano spavamo? Nećemo se uopšte hraniti, odgovara mu deda. Ali šta da radim ako ogladnim? Ništa ne brini. Spavat ćeš tako dubokim snom da nećeš osetiti glad. Sve do proleća, uverava ga deda. Mrmotić ipak ostaje zamišljen. Ali ja neću da spavam, buni se. Ni ja nisam voleo da spavam kad sam bio mali. Ali vidjet ćeš, lako ćeš se uspavati. I druge zimske životinje odlaze u brlog na spavanje. Pita mrmotić dedu. Ne, nisu svi naše sreće da imaju topli zaklon poput naših. Mali mrmot nastavi da nosi snopove trave, razmišljajući o tome kakva je neobična izmišljotina taj zimski san.